su moje kokice i dolicu. Šta je ovo? Šta je ovo? Pa to je to, ljudi, ja postajem Ruža Rupić na dan, nema ni koko ni dolima. Imamo Zločka, Blair i Lea. Epa ljudi, kao što ste vidjeli, danas snimam video sa mojom jednom jedinom najdražom Ružom Rupić. Hello ljudi! Inače, ne znam da li ljudi znaju, ali samo to ako znaju i ako ne znaju da im ponovimo, da je Ruža prva osoba koju sam ja upoznala kada sam počela da se bavim ovim poslom pre 7 godina. Da, baš smo Lea, ja pričala skoro da još malo pa... Ne može dano premu da zgodila karijera, na liste godine. Ne, može, te fora, ajde, stavno, može, dijel. Da, sad se zna, dakle, rekli smo sad ovo u videu, pazite šta će da se desi. Kao, ne vidimo se do tada da se ne pozdravimo. Ljudi, danas postajemo Ruža Rupić na dan. Ne sviđa mi se to. Mislim da će ovaj video biti urnebesa, potpuno drugačiji od onoga što ste navikli, jer smo Ruža i ja potpuno različite, ali zbog toga je lepo funkcioniše. Apsolutno, pa da smo iste, realno, bilo bi mnogo da postoje dve Ruže i bilo bi mnogo postoje dve Ruže. Ovako je idealan, ono, sklop. Jedna Ruža, jedna Lea, odlično. Apsolutno, kao što vidite, ja sam inače došla kod Ruže sva raščupana nikako, zato što danas idemo kod Dekija. Ali prije što odemo kod njega, moramo obaviti razne neke stvari da nahranimo ova mala... Ova mala stvorenja. Da, i ja Ruža, ja danas moram njem protekao. Da, ti danas moraš da budeš na protekalu. Ja inače nikad u životu nisam bila na pravi dijeti. Nikada. Nikad. Nikada danas treba da je pojedem bukvalno ovako malo nešto, kesicu nečeg. Pa, da, imat ćeš kesice, imaš... Čini si probala, to ti si probala. Jesam, to mi je tako. Probat ćeš kokos desert, sve ćeš da vidiš. Imamo i desert. Imamo i desert, imamo svašta. Ako je taj desert neki fake desert koji nije ukusan, koji nije presan. E pa jebi ga sad i ti mnogo tražiš. Ne možeš i da mršaviš i da bude mnogo ukusan. Ljudi, idemo da jedemo i da nakrenemo mace. Opazi moj! Dizi, Luci i Blair, pa ti si najslađa mala maca na svetu, mo. I najbolja si od svih, tebe najviše volim. Samo da ti kažem da si mnogo slatka i da jedva čekam da se družim sa tobom danas. Okej, dobro. Bukalo ako se upozorom, ajde da ćeš pesiti, da se maraš snimanje se plaće. Plati pa si klati. Što ti kaže, Zlatko? O, bolje, pa ti... Ljudi, dakle, ovo je proteklo, znači za one koji nisu znali, ja kad reklamiram besplatno. Dakle, šta je ovo, Ruža? Kokos desert, piše ti. Jao, kako lažu, da ima stvarno komadiće čokolade. Ima, majke mi, vidjet ćeš. I koliko to tipa ima, koliko ovo ima grama? Ima 25 grama. 25 grama? Sa vodom, i dodaš vode, pa ne. Ruža, meni kad naprave kilogram torte, ja kilogram torte pojedem. E pa jebi ga, danas ćeš da jedeš proteklo. Dobila sam kafu. Još što si rekla da nije kafa kao kafa prava? Pa ne, ja pijem tursku zato što mi je mlijeko zabranjeno i bademovo i obično. Ne, rekao sam što da ne praviš kao što što... A, pa ja inače kad pravim tursku kafu, sad će da me ishituju svi živi, ja ne umem to ono da iskubavam, ja to stavim na džezvu. Samo preliješ! Imam jedan trik za to, to mi je rekla Borisova mama. Šta? Kad preliješ da umešaš kašicu, mi bude bolje. Stvarno, dobro. Dobila sam protekali, inače sam mislila da će ovo nešto se ispeče, ne reka kokosov desert, da sam mislila da će to biti kao neke štanglice, pa jedeš. E, milo moje. Jel mogu da promočkam? Možeš slobodno. Što mi prska? Jel prska, čekaj, prska. Da ga nismo. Vidiš kako ti se napravi čokolada. I da, i da kažem, ovo su sve biljne proteine, tako da... E, pa, lepo miriše, baš. Lepo miriše, kažem ti, ako voliš vanilu, dopašće ti se. Ruž, ovo je prelepo. Vidim, prelepo miriše, nisam još uvijek probala. Vidi, sada sam dobila na čokomadi čokolade. Stvarno, ko prava čokolada. Prelepo je. Ja ti kažem, ako voliš vanilu, i kokos, i čokoladu, dopašće ti se. Preukusno je, samo jednu stvar, moram da kažem, meni je ovo stvarno malo. Znači, ljudi, ovo je pola čašice dobiješ. Znači kao... Ruža, sam htjela da pojem? Stavno da sam jezno. Hej, ja ću se da pojem. Ja sam tebi danas pripremila... Kesec. Ljudi, okej, idem da popijem cijelu ovu kafu. Posle toga, ili idemo prvo u teretanu ili kod Dekija? Idemo u teretanu, pošto smo se malo uspavali za trening, tako da nam je ovo najbrže moguće, a bez kafe i bez doručka ne izlazim iz kuće. Kad završimo to, ujedan smo kod Dekija i posle toga idemo kod Pavla u studiju da pijemo demo snimke. Spremna za ovo. Ne znam, inače Ružina mama me naplašila, rekla da će svi da skaču po meni, ali ja se nadam da neće. Čekaj, nema još uvek ništa, sad čekaj da sipam. Leo budalo, pa čekaj da sipa, čekaj ti. Ljubo, koliko oni jedu. Imamo ih tri. Blair, a ti ljubavi, čekaj da im uzmem, da dam tebi. Blair, dođ. Evo malo, vidi. Ona neće da jede. Nije gladna.
Ona bojkotuje hranu. Dobro, gledaj, ti si iskreno gospođa, ti nisi kao ni divljaci da se biješ. Ja ne bih bila prava ruža Rupić, a da izađem u ovako malo to danas, znači moram da budem ruža potpuno. A ruža, molim te. Razdela, znači, pogledajte donji deo pidžame i... ja. Prošli put kad... Ok, vidi, znači mi je najsmešnije, svi inače je sred ormar kad ja dolazim u kuću jer svi znaju da otvoram svim ormare. Ovako, jedan disclaimer, ja snijem spod 8 dana, ja ne znam više gde bijem, tako da, ovo je... Samo se sa mnom videla zbog videa. Tako je, a s druge strane, kompletan nameštaj i sve što je u ovom stanu izgrbano, imamo tre životinje u kući, tako da nemojte da zamerite. Ja, pa ja ne znam šta ću. Ajde, Ruža, nešto što je onako ti. Znači, kako bi ti sada da izađeš do deke, a da nisi baš u pidžami? Ja bi izašla u trenerci ili ako idem negde dalje... Ruža, hoću odštetu. Samo da ti kažem, posle snimanja ovog videa odštetu. Ja sam te upozorila na vreme. Dobro. Ovako, hoćeš farmerki ili ćeš trenerku? Ajde, šta bi ti obukla da imaš dan, znači nije samo deki, nego i deki i Pavle i radni je dan. Onda bi se uljudila. Znači, što bi se rekla, radi. Malo sam promenila fazon. Stvarno? Dobro, može. Dobro, to. Pošto nam je hladno, ćeš rolku. Ajde. Ajde, jel imaš ovo crno sa tvoje slike, zaštitni znak? Ima, da ti dam. Tu hoću. Eto. Može. I to je to. Obukla sam se, dakle, kao sa ružine slike, još kad me deki svenjira na ružu, znači to će da bude... E sada, s obzirom da je mnogo kasnije, rekli smo ćemo ići prvo u teretanu, ali od toga nema ništa, a deki naviku na ružu do kasni, morat ćemo da ponesemo šminku da se našminkam kod dekija. Pa ja se u 98% slučajeva šminka kod Dejana. Evo jedna priča, da man kad smo išli na Amidži, mene zove Bobana, gde si? Evo u kolima! A ja ne znam, treba biti, tako da Dejan je navikao na dešava. Ljudi, Ruža mi pakuje neser sa šminkom, joj da čekam. Inače, ko nije provalio, usta uređena specijalno za ovaj video. Naravno, divaž, bože. Divaž je to, VIP. Karmin, koji ti, on je divažu, hoću. A nijemam ga, potrošila se. A Ruža, onako ne mogu nigde da ga kupim, svi mi kažu da je prodat. Ovo? Ovo je stan za šminkanje u agoniji, ali što da radim? Ruža, ne, ovo su čuvene naoče. Dakle, ovo su čuvene. Nećeš valjati. Ovo je čuvene, moram čuvene naoče da nosi pa... Ljudi. Krenula jako dekija, malo bundica ovo. Ali ja sam se stvarno ti. Da. Jao, idemo u taksi. Jako kasnimo, deki će mogliti, bukvalno ne znam šta ću. Pot mi je za 5 dana, koreografiju nismo uopšte završili. Moram u teretanu da stignem, uopšte ne znam kako ću. Sastanak za spot, stresom sam. Torba. Moja jedna jedina Michael Kors i... Moram deki da me sredi, ko sam je haos. Moram i do Icona da idemo ovih dana na dogradnju. Gde si, ljubavi? Bravo. Kako sam rezim? Mogu da prođem? Odlično. Izvini što kasnim, malo. Da je Ruži izvinjava kasnim. Ne izvinjava se. Izvinjava se, šalim. Uđite, sedite i ja malo kasnim. A da znam, znam kako prođete. Hvala. Deki, ja mogu da dolazim kod tebe i pored Ruže. Možeš, naravno. E, hvala. Kažem ljudi, ja sam stvarno kao jadam. Kažem, čekam kod deke i ja crkam od ladi. Ono što sam pojela, ona je jedan, ja ono zovem obroke, ono zovem slatkiš. Po slatkiš, možda nema šećera. Za 3 sata jedeš ponovo. Za 3 sata? Da. Koliko je prošlo od onog jela? Ja, možda sat vremena. Znači za 2 sata jedeš ponovo. Ne da ne bih ovo radila, pa vidi, žalim se, možda i bih. Razmišljam jer mi se dopada, ali mi je iskreno baš teško, svaka ti čas. Inače, samo da stvarno vidite, spakovali smo, protekali i sve jedno čekam da jedemo. E pa, Ružo, deki, u sigurnim sam rukama. 100%. U najsigurnijim. Reci mi da inače da pitam šta misliš o mojoj kosi. Moja kosa odlična. Stvarno to misliš? Da. Hvala ti, meni mnogo znači kad mi to profesionalac oko tebe to kaže. Stvarno, što misliš da ti je loša? Ne mislim da je loša, ali imam jedan plan, a to je da se farbam u naranđasto. I htjela sam da pitam šta ti misliš o tome. Koliko naranđasto? Pa ono što je sad kao popularno, video si. Kao Teodora, na primjer, što je bila. Možeš, kako ne. E pa, Ružo, ja dolazim sledeće nedelje kod deke da posadim naranđasto. Slobodno. Mogu ja da dođem da smetam. Samo ne možeš sredu snijemo spot. Neću da ti diram na dan. Ništa, a šta radite danas, pa mi niste rekli? Danas feniramo. Ali hoćeš da mi feniraš na Ružu Rupić? Na Ružu Rupić? Da. Pa to ili su lokni ili je ravno. Pa ajde, što bih mi pre radio danas, evo ja. Šta god ti želiš. Ajde, Ružu, ti onda biraj, pošto sam ja ti danas. Pa ajde, hoćeš lokne? Pa ajde. Mislim da ja se generalno feniram na ravno, uvek jer mene je lakše, ali ajde ako hoćeš na lokne, pošto ravno kao... Može. To, ajde. E!
Oprali smo te kosu. Znači, meni je prvi put, stvarno da mi je da sam kod Eke, nikad nisam bila ovdje, da sam davni frizer u Beogradu. Ovo je sramota da nisam bila kod ovakvog frizera. Da sve postoji prvi put? Da. I kako ti se čini? I kako ti se čini kod Ekija? Ne čujem da viš. Kako ti se čini kod Ekija? Iskreno sviđa mi se, znam ovu prostoriju kako izgleda se ruka uvek slike u gledalu i znao sam ovo sam ti slišao sve. Tako da, kako se ti odiđe, pošto ti ne sređeš danas? Meni je super, ja sam chill skroz. Tu je šminka, naravno. Ti šminka su ovom položu. Da. To je, ja se nabijem u gledalu, pa onda Dejan kuka što sam u hotelu poslu, pa ja kukam što me pomerio kad imam, kad stavljam maskaru i tako. Imao kovo tu paleta, ja ne znam, ovo ćeš mi ti posle pomoći malo da se našim. Ali da, tako ja izgledam u 80% spremanja za moju emisiju. Vidite kako je ruža kod Deki opuštena, to su stvari na sve strane. Deki, koliko dugo ruža dolazi kod tebe? 4 godina, 5. Ojoj. Kaže ruža 5. Dobro, znači ipak mene malo duže pozne. Evo, ruža mi pomaže do šminkanja. Jao, ružo, pa ja sam na full tretmanu. Ja. Jao, sad kad budem bila skroz ista ruža Rupić, pa ja jedva čekam. Kad je poleti mi oči što mi ruža lijepo našminkala, moramo još samo da stavimo eyeliner. Deki pravi frizuricu. Kako se... Naravno. Ovako izgledamo mi kad idemo na Midži show i mene već zove Bobana i ja kasnim. Znaš ti kad sam ja kasnila na farbanje, trebalo da imam šiške. I, a ja imala koren. I sad jebi ga, nismo mogli zalepimo šiške na koren, a tipa nije bilo taksija, padala kiša. Ja sam tako kasnila tipa 45 minuta, tako nešto, i onda je bilo... Onda sam taj dan imala 300 grama kose na glavi. Možda sam da ti kažem, da sam sedla do kašnje, kad smo snimali prošli put ono i video, sećaš se? Aha. Kasnila si sad i pa dođu. Ti se sami, izvim, stvarno nije bilo taksija. Ja už počela da ga zove tipa 5 minuta prije. Ljudi, pogledaj mi frizuru, što je dobro. Tek ti si kralj, majke mi. Ružu Rubić frizura, kako druga. Ja sam prava Ružu Rubić. Bukvalno, kao s one tvoje slike u sobi. Pogledaj ti što je dobro. Original. Samo još da se našminkam do kraja, pa da me vidit će onda. Ljudi, gotova mi je šminka. Original Ruža Rupić, pa to je to. Dobila sam hleb protiv kalovdje. Znači, ja sam ljubitelj ovih hlebova što imaju ukus. Ne volim one i bezukusni bijeli hleb. Isto. Ugodne, ali što ga samo? Pa samo bi liči ga. Trebalo bi krastavac, sam zaboravila da ga si. Ne krastavac, mislim neki namaz. E, jebi ga sad, pa dolje. Imam ja kinder, čukovali. Jaaali, ne sam, na protiv kalu sam, ne sam ruža cijel dan. Ništa. Ljudi, vi kapirate da sam posle pola šolice ono kokosa, to bila da pojedem ovo. Da je Ruža Rupić biti lako, Ruža Rupić bi bio šta? Svako. Pretužno sam mislila da vam kažem. A inače, sad dolazi možda najzabavniji i najbolji deo na koga će svi da plaču od smeha, a to je pevanje! Idemo kod Pavla i ja moram da otvaram neki demo snimak, tako da vidjet ćete kako će to izgledati. E pa ljudi, ako ste se pitali da li sada postajem pevačica, to me često pitate, odgovor je da. Pavle, Pavlezi. Kako si Ruža, što radiš? Dobro sam, bre, kako si ti, Pavle? Stvarno, evo to sam. Jesi uzbuđena, ovaj prvi put snimam da, demo evo, tu. Koji si tu igrici dovela, a? E, ovo je neka, ja pokupila sam. Ja sam Marija, drago mi je. Marija, drago mi, ja sam došla kao moralnom podršku. Stvarno, da. Ćao, Makija? Može, naravno. Bezda ulazi u studiju. Ja, Pavle, hvala! Ja, kao kod kuće se sada osjećam. Pavle, da čekam da čujem šta si mi pripremio. Ili imaš onako veći izbor ili kako? Da, imamo mnogo veliki izbor, bukvalno. Ja ne znam od čega da počnemo prvo. Zvar? Da. Pa uz moju boju glasa, ne znam što više, ti znaš da sam ja vrhunski vokal pre svega. Tako je. Meni je pevanje jača strana, to na prvo mesto, to onda sve ostaje. Pavle, dakle, reci mi, jesi našao neku pesmu koju ti ne pustiš? Je, našao sam jedan veliki hit. Dobro, ili mogla li ja to da kupim? Otpivam. Pa, za sada, mislim, trenutno možda i ne, mora da prođe par godina da te saradiš lovu. Zvarno? Pa, ne znam kakim tempom ideš, ali daj Bože da iza mes dana ti krene sve. Pazi, a mogu na rate da ti isplaćem? Razmislit ćemo, malo teško. E, ali možda Maki znam da je puno... Maki je došlo, zato Maki razmišlja da uzme malo kao producenta Ružu, tako da... To će samo da pregovoriš. Da. Ona je ovdje zvezda. Ajde nam pusti tu pesmu da vidimo kako ona meni stoji. Ja ću se malo više družiti sa tobom. Važim, ili daj ti ja da čujem pesmicu, a ona je danas zvezda ovdje, tako da ona... Evo, čujem.
Tako je, Maki, Maki me baš zanimljiva zato što koliko imaš para, toliko vrediš, znaš. Kao što bi Jelena Kidić rekla, da, ne znam koliko vredim, ali znam koliko koštam. Vidi, moja zvezda vredi mnogo. Veruj ti, ova ova bre, zvezda ovde puni arenu sledeće godine, samo mi treba sada vremenski hit. Evo ga hit. Da kreće. Što kreće, nisam dobio depozitni telefon. Daj bre, bro, da čujemo. Čekam, ja čekam depozit. Ja, ugasit ću kameru. Evo, refresher non-stop mail da vidim da li je stiglo. Evo, Makić, sad, koliko je depozit? Maki, pusti mi. Maki je pravi primjer kako treba da se bude. Da se posluje. Znači, ima novca, stesala se, topije i ljudi gledaju samo isključuju fizički izgled i keš. Sad bih rekla ko je Maki zapravo. Čak i da je Maki najveće zlo od osobe, ja sam veći od nje. I dva zla, minus i minus da je plus. Mislim da je, mislim da smo sve... Ljudi, hoće nam i čovjek pustiti više pesma, ja sad, znači ne mogu, ali hoćemo čuti mi taj demo danas. Čekaj, čekaj, evo. O, Maki, Maki je poslala i preko novac za proviziju. Tako je, ajde mi sada da čujemo pesmu, molim vas. Bravo, Maki. Može, ja čekam, ajde, puštajte više. Depozit je Lego? Jeste! Maki, najbolja menadžerka, vidiš da imaš najbolja. Ajde! Ovu, ne znam, morao sam kokicama da je hranim dok je pevala, realno. Ljudi, nema snage, imam tremu, jer ovo pravi hit. Maki, ulažem u ovu pesmu. Ulažem u ovu pesmu, ovo ide 30 miliona odmah. Tako je. Odmah. Kad bi ja izbacila da pevam, ovo bi stvarno imalo 30 miliona. Ili baš zezeš je? Ne, pa znam, ja zapravo jako dobro pevam, nego krijem. Aha. Boja me zove. Zove te pijara. Izvini, Pavle, ovo su prosto... Ovo se dešava. Zove PR. PR. U pravom životu. Da. PR me zove, što ti pričaš kako u pravom životu, sve pravi život. Vidi, pa si on još pita dalje pravi život. Sad blago, nama zovete PR. Halo PR. Ružno, mediji me zovu, jebote, ceo dan me zovu svi, treba izjava za Happy, i si poslala video za novu. Kako da ti kažem, ja sam u studio došla pevam demo, izvinjeno mi je samo bilo bitnije, znaš kakav hit? Nisi svestan koji ću hit, da imam posto koji ću da dajem izjave svuda. Ne, ne, sve je to super, ali gde je video za novu? Treba da se pošalje video, treba da se najavi nastup, šta je s time? Popodne ćemo. Popodne ćemo da ti snimimo video pa ti šaljemo sve, nemoj da brineš. To super, ali mi kasnimo, mi je non stop kasnimo. Znam, ali šta da radim, hit, znači dolazi sledeće godine, punimo arenu pa će me moliti za izjavu, ajde. E, znaš da snimamo što? Kada stigneš, javi se menadžmentu da zakaže nastup za Mladenovu. Tu sam ja sa njom, ne brini, tu sam ja, ne brini. Menadžerka je tu. Tu sam ja sa njom. Svakako moramo se svakako naći posla na sastanku oko spota. Pošto sad ovo snimamo i nema šta, spot se snima za desetak dana i to da ide u etar, što pre. Naši sastanci završi u kafani, pusti meni sastanak. A dobro, pa znaš te kako ide posla s nama. Ne, ja sam sada protekalu, nema kafane. Ona nema da pije, ti ja ćemo da pijemo, ona će da pije kesicu. Jeste protekal, dobro, okej. Okej, okay, ajde, čujemo se. E, sad, jedva čekam da snimam pesmu. 10 seconds later. Test, proba. Test, proba. Da li se čujemo? Da li se čujemo, Novi Sad? Ljudi, ja snimam hit života, vi nikad. Čekaj. I po abecedi, napred i nazad na pitanja moja, pauza je tvoja, ne možeš je džoker, spusti negde kofer, odluči se gde, kod mene ili nje, u svom te stilu prozivam, gde treba pogađam. Pa kaže, kako ja samo nagađam. Idemo. Slatko mi je, da mi kada pričlaži. Da je kriješ, slobodno mi je, pokaži. Slatko mi je, kada pocrveniš, pa se kuneš kako samo pripadaš ti meni. Pavle, kakva sam? Pazi, teško mi je bilo da te slušam, iskreno da budem. Kako zvučim? Jezivo, bukvalno jezivo. Jesam bolje od ove likuše koje pevala demo. Da, stvarno. Ovo je stvarno. Likuša, ja ne znam šta sam tu vidjela je po njoj. Ljudi,
Ova pesma je, kako bih vam rekla, rođena za mene. Ja sam talenta kako se nije rodio i ja da čekam da opevam u areni. E, pa Ružo, gdje idemo sad? Kod mog druga caleta. Moramo i lajko da smo. A, kod komšije? Da, kod komšije. A vidi naš mašinu, možem te od. Gde si komšija? Gde si Ružo? Pa gde si, čekam te 100 godina. E, vidiš da sam se mršala. Jesi, baš se smršala. Jedan proteka, samo to, ništa više. Pa nema te da se javiš, ja se još zabrinu za tebe. Došla live da snijam, bre. Ajde, be, čekajte, muza te čeka, bre. Si nam se postavi ovde za live. Bravo, ja sam Maki. Gde? Šta si ti? Maki. Zar ti nisi Lea? Ne, ja sam Maki. Ne, Maki, ona je moja drugarica. Njena drugarica, menadžerka, sve. Sve. I sve i svija. Kako, otkad? Imam novi ugovor, novog menadžera, kreće mi baš ozbiljna karijera. Nemoj pričati, jao, da, što ti kosa, kad si se farbala? E, deki danas mi sredio. Nemoj pričati! E, ovako, deki me malo sredio danas za spot, tako da imam ozbiljna hit. Kod Pavla... Ajde, sedi da zapališ cigaricu, molim te se. Znači, Ružo, pričaj mi sad šta se sve izdešavalo. Slušaj, bila sam kod Pavla. Kad je date, Ružo? Danas je date. Date. Ima danas... Posle, tu, to, po, kasnije. Ajde. Simila sam hit, hoćeš da ti opevam refren. Otpevim refren, molim te. Slatko mi je da mi pričaš laži. Svori čas, kakva intonacija. Znači, savršeno. Da, više da će biti hit. Moram odmah na TikTok da izbaciš da svi snimamo. Je, hvala ti, ajde sad ću da ćemo reći. Znači, molim te da bi... A moramo posle u live da uđemo. Uzumno. Sad treba da mi čestitaš, pošto sam 14 na listi. Čestitam ti, 14. si na listi. Hvala ti, Ruže, si videla sinoć šta si izdešavao. Bravo, bravo! Znači, ja gledam, reko, ne verujem, gospode, Bože, došlo mi da te zovem sinoć, bilo kasno, reko, možda spavaš zbog treninga, otkud znam. Nisam imao s kim da snimam, ja popisam. Ajde, ti je kolea, znači, strava, ma da, ona se probudi kad ja snimam i dalje. Tako da, molim te... Hello, ljudi! Hello. Ne, ne kažem ja hello, bro. Ne kažeš, nego... Šta kažeš? He, zdravo, nego... Zdravo, ne. Hello, ljudi, muza! What is this, Ružo? Ajde, znači, kontroliši se, ja pijem, ko gubi pije rakiju. Ajde, namesti se i nemoj da se dereš, zato što prošli put su nas izbacili malo iz mog stana. Slušaj se. Nemoj da se dereš. Avlije, avlije, pune behara, šaljem ti pozdrav, komšije, idemo! Šta su prvi se žalili? Ti, Ružo, koji ti... Pa nisi normalna. A trebala si ti da sedneš ovde do zida zbog cigara. Evo sviraju ti, evo šta si izazvala, kolaps. Nije tu cigara. Evo, hejtuju te. Hejtuju te. Sad ne hejtuju me cigara. Evo ćeš pročitaj. Ružo, zašto si to uradila? Pa to što želim na caletu. Da li Ruža ima dečka? Ruži je trenutno lepo. Lepo mi je, jako mi je lepo, to uvek Ruža kaže. Kako si tako dovela liniju do savršenstva, može savjet? Protekal, protekal, svima to savjetujem, obavezno samo protekal. Da, ona se stvarno pridržava. Jako je dobro i pridržavam se apsolutno konstantno. Mi svi pijemo, jedemo, ne znam, on? Ništa ja. Ništa, apsolutno ništa. Kada ćeš u Loznicu? Da, ja ne mogu još da snimam live, ajde ćeo. Pa tako mi Ruža nikad nije, Ruža do večnosti sedi sam. I ovo nije bila Ruža, ovo je bio fake. Ljudi, došli smo u teretanu, danas sam povela specijalnog gosta sa mnom, a to je moj drug Cale koji je odlučio da trenira. Tako je, komšinice, da mi pokažeš kakvu komšiluku. Bravo, idemo mi kod Hane. O, pa zdravo! Idemo gde si, evo ja došla na trenir. Ovo je da što je spona sad. Pa, a to sam ne navikla. Ajmo. E, viš, ja sam druga, sam i on ti izbog trenira. Sada ćemo snimati.2 hours later. Ja ću ono na trafo i ne mogu više, ovako. Idemo malo, idemo pola sata. Pa Ruža trči, Ružo. Ajde, Ružo. Ajde, mali, ti s njom pola sata. Ja? Ja. A to nije bio dobro. Kako da podesi? Sjerao sam igu. Idemo pola sata. Pola sata, ja ovdje se skaram. Jel ovo? Zna se čini se trafa, brate.
super. Ej, ja sam spota, ima da gori, pa mi ne kapiramo. Jer nekako mi sad osjećam, onda sam se razvila. Ja sam dobro smršala. Ja već si se prepolovila, Ružo. Ja sam smršala, od kad sam došla ovdje, ja ne znam koliko mi će, ovo je nevjerovatno. Ja, Ružo, da idemo da jedemo kako ovo. Umej, malo. Malo, umej. Ne, šalim se, protekala, protekala. Ako javlja se Ruža Rupić iz realnog života, dakle, ja znam da je njima sada ludo i nezaboravno sve ovo što, da se oni sprdaju s ovim, ali ja stvarno, evo Hana neka potvrdi, ja stvarno svaki dan imam pola sata traku, imam 10 puta koliko, 180 trbušnjaka, dizanje dupeta i ostalo, oni se samo sprdaju sa mnom. A ja stvarno... Da preterujemo 100 puta, ali to je to. Eto. Tako da, eto, drago mi je da im je zanimljiv današnji trening, ovo je moj omiljeni trener, jedan jedini već koliko godina, 5 godina, tako da, ovaj put će napraviti nešto od mene, ovaj put sam ja. Super, evo, ovi su već reknuli. Oni su već reknuli, da. Znači, upalo mišiće. Upalo mišiće, ljudi, imamo, ja ne mogu, jedem kuću. A ja sam obučen full. Ljudi, to je bilo sve što tiče ovog videa. Kao što vidite, ja sam se presukla malo za teretanu, šminku skinula, spremna sam za spot. Naravno, sam biti za spot za dva dana. Kako je biti Ruža Rupić? Nije lako. Ali jako, tako je, da bi ja rekla da je Ruža Rupić biti lako, Ruža Rupić bi bio svako. Bože, sakloni i sačuvaj i spasi ako možeš. Tako da iskreno moram da budem, nije bilo lako, ali bilo je jako zabavno, dijeta mi je najteže palo od svega. Jela? To mi je najteže, mačke su mi cool, teretana može da se preživi, deki mi je top, Pavle mi je top, ali protekao... A Cale? Da. Ja sam u komšiluku bio. Lajvovi su mi okej preko dana. Noću da ja snijem, ljudi mi je pala glava. Tako da to je bilo sve što se tiče ovog videa. Vi pišite u komentarima da li biste voljeli da Ruža postaje Jana. A ja bih to jako voljela. Tako da nadam se da ćete pisati to u komentarima i onda da sljedeći video bude to. Ćao! Ćao! 20.000 lajkova i one će da se zamene. Je li vam to dovoljno?